Ujedinjene nacije od 2010. u više od 1500 gradova sveta sprovode kampanju Učinimo grad otpornijim, moj grad je spreman, čiji je cilj predviđanje i smanjivanje rizika od prirodnih katastrofa. Ovaj specifičan događaj posvećen je tome da se podigne svest građana na lokalnom nivou kao i relevantnih institucija o značaju smanjenja rizika od katastrofa. Druga stvar koju sam ovde jeste konkretan projekat, a to je znači aktivnosti koje se preduzimaju kako bi se gradovi u Zapadnom Balkanu i u Turskoj učinili otpornijim po pitanju smanjenja rizika od katastrofa. To je projekat koji finansira Evropska komisija. Niš je deo kampanje od njenog pokretanja, a prvi je grad u Srbiji koji je usvojio strategiju za bezbednost. Isplanirati dobro neku nepredviđenu situaciju nije uvek lako, naravno, u životu. Negde sam pročitao, sve loše stvari se dešavaju iznenada i vi katastrofe velikih razmera ne možete, naravno, da predvidite, da možda ih predvidite, vi biste ih sprečili, ali uvek možemo da govorimo o posledicama nečega, što se može desiti. E, tu je naš zadatak da možemo da predvidimo moguće posledice i da sa svim civilnim i grupama u okviru, znači, službi grada možemo da reagujemo i takve posledice što brže i što uspešnije saniramo. Reagovanje u vanrednim situacijama podrazumeva saradnju državnih institucija i lokalne samouprave. U slučaju vanredne situacije uvek je prvi odgovor na lokalu. To su znači nadležne službe na lokalnom nivou koje reaguju. Pre svega vatrogasno-spasilačke jedinice, hitne službe, policija, komunalne službe, a onda se to diže na okružni nivo i republički. Vojska je uvek tu u onoj trećoj misiji vojske da pomogne u slučaju vanrednih situacija, da uključi svoje kapacitete na zahtev nadležnog štaba za vanredne situacije. Izveštaj iz 2011. pokazuje da rizik od ekonomskih gubitaka u zemljama OEBS-a raste brže nego prosečni bruto domaći proizvod, a sa 13,4 milijardi evra, koliki je desetogodišnji gubitak usled katastrofa, Evropa je treće mesto po ugroženosti, nakon Amerike i Azije.